Dobroveče, pozdravio bih vas sve ispred Srpskog kulturnog prostora. Zahvalio bih se Kulturnom centru Novog Sada. Posebno bih se zahvalio gospodinu Toma Fili što nam je upriličio i na tome što je danas došao ovde u naš grad Novi Sad. Posle njegovog izlaganja imat ćete priliku svi koji ste raspoloženi da postavite pitanja. Ja bih, kao što i red nalaže, pročitao kratki uvod o autoru. Gospodin Toma Fila je srpski advokat, rođen 29. jula 1941. godine u Bitolju. Toma Fila je sin poznatog advokata Filota File, koji, iako je bio partizan, posle rata je bio u zatvoru kao politički zatvorenik. Toma Fila u Beogradu je završio prvu mušku gimnaziju i studije prava, diplomirao 1963. godine, 1967. je postao najmlađi advokat u Jugoslaviji. Uža specijalnost mu je krvni delikt, bio je sekretar advokatske komore, član saveta pravnog fakulteta, 70. godina bio je član uređivačkih kolegijuma mnogih stručnih časopisa. U javnosti je poznat kao advokat ljudi optuženih za najteža krivična dela, među kojima je veliki broj ljudi optuženih za dela za koje je bila predviđena smrtna kazna. Povodom smrtne kazne je izjavio: protivnik sam smrtne kazne i uvek sam spreman da izrazim svoj stav. Pred sudom i ljudima gospodin Fila branio je Ševku Hodžić, muslimanku iz Bosne koja nije mogla da ima dete, pa odglumila trudnoću, ubila prijateljicu u 9. mesecu trudnoće, otela je bebu i proglasila je svojom rođenom. Zastupao je porodicu Šlamović, braću Laušević, na desetine klijenata oštećenih u avionskim nesrećama u Jugoslaviji, pokojnog generala Đorđa Đukića. Branio je mnoge političare, među kojima su Jovanka Broz, Slobodan Milošević, jedno vreme zastupao Gorana Hadžića. Prvi je advokat koga je angažao Haški tribunal, neposredno po svom osnivanju, no toga nije sprečilo da kaže da je Haški tribunal neozbiljan i pristrasan sud i da ga uporedi sa Nirnburškim procesom. Gospodine Fila, izvolite. Hvala lepo. Dobroveče, drago mi je što ste u takvom broju prisutni, mada ja ne verujem da vredim toliko. Znate, uobičajeno je da počnemo priču o veličini biti advokat. Pa tako potegnete Voltera, ja bi najviše volio da sam advokat, to je najlepša profesija na svetu, pa imate tako koliko god hoćete, primjer. Međutim, ta profesija je jako teška, neprijatna, nezgodna, često suprotstavljena politici i najčešće se zlopate ljudi koji se time bave, barem kriminal. Možda je teže sudijama, ja sam od početka do kraja bio sudija, ovaj advokat, evo recimo tu je kolega Žarko Nikolić, bio je istaknuti sudija krivičar, pa kad se promenio na režim, sve su mu izbacili iz suda, i ženu, i njega, i tasta veš, koga veš. Sve su ih očistili, pa sam ja molio da ga ostave godinu dana da ne umru bez lepa. To vam je možda još gore od nas, advokat. Onda je bio vrhunski advokat u Novom Sadu. Što izgleda da je lakše iz sudije biti advokate nego obrnuto. Hteo sam da vam kažem nešto što je jako bilo bitno. Gledano kroz istoriju, ja sam bio, završio sam pravni fakultet, nisam imao ni 22 godine. Počeo sam, advokatski pripravnik sam postao i također nisam imao 22 godine. Rođen sam 1941. godine kad je rođen i Slobodan Milošević. Pa je meni moj kum Rile, koji je isto advokat, rekao da je trebalo kao car Irod da se pobije cela 1941. godina, da se ne bi Slobodan Milošević doće po vlasti. Rekao, kume, nećeš vajde i mene i tebe, ti si ga brani. Tako da imate svega i svačega u toj profesiji. Mnogo puta smo dolazili u nemoguće pozicije. I kad god me neko pitao šta je najteže da se brani, verujte mi, najteže je da branite čoveka koji nije kriv. Jer šta je trebalo da ja kažem nekome koji zato što je neka budala došao, proglasio njega
i njegove za autonomaše. I šta ja da objašnjam? Šta je možda se objasnili čovjek koji je sudio celog života pošteno i sudio krivice? Tad nije bilo ovog nekog specifičnog kriminala ko što sada ima. Znate, mi smo bili, verovali smo tada, da će kad prođe komunizam, da nastanu divni dani za pravosuđe. Zaboravili smo da više partijski sistem ima više tašti, više svekrva, više svastika, kumova i da sada na tog sudiju ne napada samo CK, nego 30 raznih ljudi iz raznih partija. Tako da jedan koji je bio predsjednik suda u Beogradu nije izabran i propao je u Skupštini za reizbor zato što neku tetku Šešeljovu nije osudio, odnosno jeste osudio, ne znam nije. I pa je Šešelj bio nezadovoljan. Radikali su imali većinu i on je sklonjen. To su nepravde pred kojima vi jednostavno ne znate šta da kažete. I najteže je, kad znate da čovjek nije kriv, najlakše je, kad branite krivog čovjeka, onda umiše nekad, žare klima glavom, tužilac, njegova žena je bila tužilac, i ona klima glavom, ja ispričam neku tužnu priču, ako po APP, ako prođe kod Žareta, onda je 12, ako ne prođe, onda je 15. I to ti je to. I svi odemo zadovoljni. I mi znamo, ovo je ubio bez veze i tako da. Međutim, kad ga namestite politički, onda je to najgore. I to je iz čega sam najviše bežao. I sada kad ja kažem, pogledam unazad, ja sam knjigu napisao 2015. i zove se Završna reč, kad sam rekao da više neću u sud. Nije me radovalo. Znate, nemojte se baviti ni jednom profesijom, ako vas ne raduje. Radost je bilo da uđete u sud, da vidite sudiju s kojim se pozdravite, popričate. Oni su se družili međusobno. U pauzi smo išli na rakiju kod njih. Odnosno, ako ja donesem viski, onda na viski. Imate razlike u socijali, kao i obično. Da. A od advokata se očekuje malo više, a od njega je jedna rakija i to je dobro. Ali smo se družili. Nikome nije padalo na pamet da zato što je neko uradio ovako ili onako što neko zameri. Imali smo svoju profesionalnu dužnost. To se izmenilo. Ne raduje me kao nekad. Znate, imao vas i starijih, ali ću da mi ispričam jednu anegdotu, makar bio nepristojan. Bio je jedan advokat u svoje vreme kad smo mi bili pripravnici. I mi, mladi pripravnici, advokati, kako ko, znate kako ide kafana pa pred zoru, dođete kući, onda jedno kilo peperminta da vas ne oseti sudija i klijent, naočare za sunce da zbog podočaka i samo se misliš kad će se završiti ovo suđenje, da odem kući. I bio je jedan advokat koji je sebe zvao Mladinac. Ja trčim 10 kilometra svako jutro. Ja dižem tegove. Ja ne pijem alkohol, ja ne pušim. A meni cigara dole, puše se 80 cigareta dnevno. Zato mi je grlo ovako. I ovo što mi sečene usna, svi su mislili da su se tuko mnogo. Jer se nisam tuko, nego izgoreti cigareta ovo. I sad zašto vam to pričam? Jednog dana mi je dosadilo da ga slušam. I ja ga pitam, dobro bre, gosino Mladinac, da li se vi bavite bre seksom nekad? Nastala je jedna tišina, vrlo neprijatna, i sad svi ga tomo, pa nemoj, pa ni. A dovda mi došli. A on kaže, da sine, ali ne raduje me ko nekad. E, sad je izgleda nama prošlo i radovanje, ali sad nije važno. Samo hoću da vam kažem, takva vam je i profesija. Isto ko seks. Nemojte da radite ako vas ne radite. Na silu ne biva ništa, sem krivičnih dela. U toku razvoja svega toga, ja sam branio recimo preko oko 1000 ubistva. To je recimo kad u Hagu dođe advokat iz Amerike i kaže da ima 5 ili 6 ubistva. U karijeri ovi ga gledaju. A mi smo branili 5 nedelja. Zato što to nije ništa važno. To nije ništa teško. Čak meni je jednostavno bilo. Deluje atraktivno. Zločini su strašni, imate posledice i tako dalje. Ali pravno je jednostavno. Onda mi je bilo dosadno. Dakle, nije me radovalo.
pa sam onda branio sve avionske katastrofe koje su se desile u istoriji Jugoslavije. Moj otac je bio protiv. Sad ćeš ti tamo, ovo znaš da radiš, radi ovo. Bojao se otac za sina, da slučajno ne izgubim. Jer šta sam ja znao o avionima? Da kupim avionsku kartu, koju svi ostali. A i to nisam znao najbolje kako to ide. Onda imate onaj takozvani deo koji se zove priprem. Ako ikad odete u advokaturu ili vas to interesuje. Znači, dve su stvari jako važne. Prvo, da budete informisani. Morate znati više od tužioca i od sudije. Ili barem da mu uđete u mozak, da počnete da mislite kao on i da onda tražite rešenje za to. I drugo, velikim radom da naučite, jer isto tako sam branio avionske nesreće, katastrofe, vozove i sve što je na Dunavu bilo. Sudare brodova i tako da. I o svemu tome nisam znao. A onda kako se to rešava? Pa bio je šef kontrole letenja u Beogradu. Vereš, Zlatko, neki. Ja mu kažem, slušaj, Zlatko, tebi se sviđa moja sekretarica, ja ću da te upoznam s njom. Ali je problem u tome što će tri dana sa mnom da sediš u vikendici i da ja nešto shvatim, da bar razumem o čemu se radi. On kaže, malo ti je tri dana. Pa ja ne mislim da budem kontrolor letenja. Samo kad mi neko nešto kaže, da ne mislim da mi je opsovao mater, nego da neki termin. Tri dana i tri noći sam radio s njim, posle još jedno mesec dan. Prva avionska katastrofa je bio pad karavele u Podgorici. I tada sam video, čačkajući ono odavde, šta sve ima. Crna Gora, iz nekog rodbinskih razloga, je dala tom kontroloru letenja dozvolu samo za taj aerodrom. To je kao kad biste imali vozačku dozvolu, ali samo za jedan kvart u Novom Sadu. I onda sam shvatio šta se tu, koje su to tajne koje kad otkrijete, uhvati vas svijest. Ako danas gledate politiku, to je adekvatno to, mi govorimo šta je radio Haradina i šta radi Tači, šta radi ovaj u Zagrebu, a niko ne sedne da se stavi u njegovu položaj i da shvatiš zašto on to radi. Šta on to radi? Šta će da ga predvidite? Šta će da uradi? To vam je isto i u sudu. To vam je i u životu. I uvijek morate znati, ako se udvarate jednoj devojci, odnosno ako će mu se muškarac udvara, pa morate da znate šta mu je na umu. Svi znate šta je na kraju, ali kako će do toga da stigne? E, to je suština priče. To vam je i advokator. Ja sam imao sreću da sam umeo i sa novinarima. Veoma je važna javnost. Strašno je važno da vi okrenete javno mnjenje u vaš prilog. Znate, ja uvek uzimam kao primer, uzmite Jovanku Broz. Ona kad je umrla, kad je Tito umro, za nju su govorili da se ličanke dele u tri kategorije. U srećne, pametne i ostale. Srećna je Jovanka Broz, pametan je Nikola Tesla, i ostalo su ostali. Znači, jesu glupi. Odatle je počelo. Onda je bila jedna užasna ofanziva Dolanca, Ljubičića, pritisak na mog oce, da je ne zastupa. Ona je došla kod nas, zvonila na vrata i rekla da je Tito rekao, ako bude imala potrebu za advokatom, da dođe kod mog oca, ne kod mene, kod mog oca, to je 1980. godina. Jer se Filota Fila ne plaši nikog. Tako je došla, tako je onda kad je tata umro, otac umro, smešno je da ja sad sa 77 godina pričam tata. Kad je umro moj otac, onda sedla i pitala mene, jel mogu da imam poverenje u vas? Rekao, gospođo, drugarice Jovanka, svako ima svoju cenu. Ona kaže, koja je vaša? U tom momentu je ušla moja majka, jer ja sam je primao u stanu. Da ne bude u kancelari. I unela kafu. Rekao, ovo je moja cena. Ako bude njena glava u pitanju, onda mi nemojte verovati. Na to je moja žena koja je slušala sa strane, kaže, ti si rekao samo mama, a nisi rekao mene. E pa rekao, znaš kako žene se nađe više, ali majka je jedna. Tako da ja pokušavam da vam malo unesem zabave u celoj priči.
I onda je bio užasan napor sa novinarima. Vi ne znate kakvi su to pritisci bili. Naprimjer, ja uspijem da ubedim jednog novinara iz Nina, Zečević se zvao, i onda oni dođu, Toma Peternik da slika i tako dalje, kaže ovo izlazi u Ninu. Mariko Čoveć ne vera, hoće sigurno. I uradi intervju sa Jovan. Kad izašao, odma je Udba upala u Ninu, u apsile ih. Skupila je sve materijale, fotografije i nikada se to nije pojavilo. Osim što je Zeka ipak jednu kopiju sačuvao, pa je prodavao stranim ovim dopisnicima za 100 maraka. Kaže, mora od nečeg se živi. Živi, reko, nije problem. Eto, to je bilo. Znači, zato je važna javnost. Jer ako ne okrenete da nešto osete simpatično prema onome koga vi branite, i vi ste isto tako izgubljeni. Jer onda ćete dolivati ulje na vatru. Kad je Ševka Hodžić bio, verujte mi da je to nešto što je, nije bitno, ispričao je on kako je bilo suđen. Šta se desilo. Ali, Ševka Hodžić je živjela u selu Jusići. To sad pripada Republici Srpskoj. Donde je moglo da se stigne samo sa volovskom zaprekom. Konj ne može, jer mu kopita stradaju od onog kamena. Ne, ništa nije mogao, samo volovi. I tako sam i otišao na uviđaj. Samo imac, naravno. Onda smo mi shvatili da treba nešto da uradi. To su kuće bez struje, bez vode, naravno. Jedna prostorija, sve to spava zajedno. Koze, krave, ovce, ljudi, žene. Šta ima? To su i pod zemljami. Mi smo je doveli kad je uhapšen, a to je bilo čudo. I to je kako je uhapšen na smešno. Na njegu nesreću, sve bi to prošlo. Jer su dete, muslimani, umrlo je. Detetu je falilo 3 nedelje da je kasnije to bilo preživelo. Nije bilo plućno krilo drugo formirano. A ova je poginula jer je rekla da osjeća trudove. I misli da će se poroditi te noći ubiti. Nije ubila ona, pošto sam tvrdio do kraja da nije ona. I nije ona. Drugi neki su. I sada oni muslimani sahranjuju dete na srpskoj strani. Jer selo je mešovito. 30% Srba, 70% muslimana. I sahranjuju ga na srpskoj strani. Ne bili izazvali nemire. I dolazi policija da se to smiri i na njihovu nesreću dođe Bučić. On je bio veštak za sudsku medicinu, profesor na Sarajevskom fakultetu. I on je pogledao ovu mrtvu i rekao, kaže, pre ljudi, kaže, ova je žena, je bila trudna, neko je izvukao dete. Tražite koja je prijavila poroče. I tako su došli do šefa. I tako to počne priča. To je toliko bilo neverovatno tada da se uznemirila cela javnost. Sada dolazi onaj advokatski deo. Kako ćemo da umirimo javnost? Prvo, počeli smo da učimo da čita i da piše kako treba. Onda je htjela da puši, ali je htjela da puši kent, tugački. Onda smo je kupili najlon čarap, malo je morala da oko nogu, gdje su bile koturpije, ali dobro, to je sređeno, pa kratka suknja, pa brushalter, pa sve to sad dalje, da vam ne pričam kako izgleda. Tako da kad se Ševka pojavila, odjedan put su ljudi govorili, bre što je ovo lepa žena, kako može ona to da uradi, pa to je nemoguće i tako da. Koliko je bilo efekat, reći ću vam, u Holandiji, neki profesor se zaljubio u nju. Traži je da bude puštena, a ako ne, poliće se benzinom i zapaliće se. I budala je to i uradi. Ima nas raznih toga. Ima gi raznih toga. Ali je to sve činilo. Da je majka je se odrekla na suđenju. Sve protiv brata. Sve živi. Ali mi smo uspevali da nekako se to drži. I tako, posle nekoliko smrtnih kazni, pa ukidanje, pa ovamo, pa onamo, dobila je 20 godina. Odležala je 10, 11, i tokom izdržavanja kazne u KP domu u Zenici, ona je radila na 3 razboje.
upravnik KP Doma nam je rekao, ja bi je pustio sutra. To je najbolja zatvorenica koju. To je bila jedna transformacija. Videli ste od jedne nepismene, zatucane seljanke tamo, postala je, kako kažete vi žargonu, riba. I onda se udala, kad je umro moj otac se pojavila, živjela tu u Rumi kod vas, negdje u blizini, gde je sada nešto. A i da znam, ne bilo mi. Ja ovo sam vam ispričao zbog priprema. Znači, veoma je važno kako da dobijete, ako branite neki težak slučaj, slučaj koji izaziva, šta ja znam, javnost na neki način, naročito kad su posledice odvratne i tako dalje. Morate nekako to naći. Rešiti da ste amortizuju. Veoma je važno u pripremi da postanete tako nešto. Ja sam uvijek govorio i tražio od pripravnika i govorio ljudima koji studiraju. Jer svake godine po dva puta obično na fakultetu održim pod predavanje da im objašnjavam što je. Tri su vrlo važne stvari. Morate dobro pratiti novinare i družiti se s njim. Zašto? Zato što su novinari radoznala bića. Vidit ćete kako se čeprka i kako se nađe istina koja nekad vam odgovara, nekad ne. Ali je morate znati. Jer ako ne znate, postavit ćete neko glupo pitanje i onda ste gotovi. Jer nikad ne treba pitati ako ne znaš odgovor. To je potpuno budalaština. To što sam vam i rekao. Morate znati više od tužioca i sudije i morate ući u njihov mozak da vidite kako razmišljaju. Pa da onda pokušate da to amortizujete. Da se razumemo, negde 9-10% je oslobađajući presud, da ta Žarko zna bolje. U tih 9-10% je cela advokatura, pa i ja. Znači, nisu to nepismeni ljudi, zna. Ni policija, ni tužilaštvo, ni sud. Ali to je tu negde, oko 10%. E tu mora da nađete sebe i da nešto uradite. Ali ako ne možete oslobađajući, onda vidite što manje da dobije. Bar neki radne, nešto ste uradili. Rekao sam vam prvo novinar. Zato što ćete naći da istražujete. Najbolje kod njih naučite. Ja sam bio u Večernjim novostima, išao sam na kurs za novinare koje je Raša čuveni održavao tamo. Dugo sam zastupao Večernje novosti, sad zastupao i moj iz kancelarije. Ali je sad druga priča. Mnogo lošije nego tada. Ali sve jedno. Drugo je bilo pozorište. Morate gledati glumce. Znate, on je odličan primer za vas. On govori tekst tuđi, tuđe emocije govori, a šta, gde je on u toj priči? Ako se vide vama emocije na suđenju, vi ste gotovi. Vidio sam jednog profesora čuvenog Lazarevića, sin je bio kod mene. I kaže, koji je krivičar bio. I ja ga pošaljem da brani nešto, a bilo i Sremske Mitrovice. I on, kad je čuo, da je strašan zločin je bio, kad je video kako je to izgledalo, on je svestio se i njega su izneli iz sudnice. I nikad više nije ušao da brani krivicu. Danas se bavi, skuplja ove stare predmete, keramiku i to. To je drugo. I treće, morate mnogo čitati. Znate, ne zaboravite, klasici, mnogo toga od Dostojevskog sve nadalje. Dostojevski ima jednu zajedničku osobinu sa mnom, asmatičar je bio. I kažu da je verovatno zato tako loše pisao, besan od toga što ima asma. Ali ne znam da li to bio razlog. Međutim, to su sa tri osnovna uslova da bi vi bili elokventni, da biste znali šta da tražite i da bi umeli da ne pomerate izraz lica. I kao što govore tela, nikad ne dižite ruke iznad visine glave. Ovi ste u maršu, ovako i onako. To je hitlerovska priča, to ne ide. Morate bi, pazite na govor ruku. Nemojte da vrtite prste, nesigurni ste. Nemojte noge vamo nam. Sedite ko kamen stamena. Nema pomeranja. Vi ste uvereni da ovaj nije kriv, iako znate da nije tako. Dakle, postoji najopasniji deo u advokaturi je novac.
veoma teško je se oduprti iskušenju, da pređeš granicu. Mi govorimo uvek da najtanja granica jeste između kriminalaca i policajca. Jer vrlo lako iz policije pređe ovo. Podmiti ga, omogući mu nešto i tako da. Mnogo je važno da se u advokaturi spasete toga. Ne možete ostati čisti. Ja sam danas zamenik patrijarhov koji je inače mitropolit Beogradsko-Karlovački i predsjednik sam crkvene opštine Beograd. Ulazi iz Zemunu. I pita patrijarh, pa dobro, ovo rekao, znate, mnogo sam grešio. Ajde nešto da okajemo od ovoga, pa da vam završimo ovo, to mogu. Jer je rekao, ja ne volim vrućinu vaša svetost. Pa kad budem krčko u paklu, da mi malo smanjite sa 90 na 50, da krčka mali ne pretoplo da bude. Smeja se, naravno, i on je vrlo duhovit. Inače, njegov, da je jako duhovit i jako je dobar čovjek. Samo što je problem, što je Pavle, kome sam isto bio savjet, bio svetac, pa sad njegove dugove vraćamo mi. Pokušavamo da rešimo, jer nije mogu jedne i druge. Veoma je važno da se oduprete tom iskušenju, jer mnogo ljudi dolazi, hoće da ti plati zlatom, satovima, koje pokronete, drogom ili nešto slično. Bilo je mnogo advokata imate koji su narko. I sada ih je. To pokušavamo da se reši. I tako dalje. Ali veoma je važno da kad god se krećete negde, ne morate da prelazite na drugi asfalt, na drugi trotor, jer da vas ne vidi neko kome ste lažno obećali slobodu, koga ste prevarili za pare, niti suprotnu stranu. Znate koliko puta bilo jedno ubistvo u Jagodini. To je jedno, to je u knjizi, jer to je sad onaj deo zbog čega ću goreti u potu. Jer sam znao da tužilac ne zna to što treba da ću pročitati. I onda sam čekao pravosnažnu presudu da to pokažem. Jer onda nije mogao da... Pa je Tomanović, inače moj školski drug, godinu dana stariji od mene, ušao u kafanu Sunce i s vrata, otprilike pola puta donde, od majke, oca, sestre i tako dalje. Rekao je da sam džubre, da treba ovaj da mene ubije, jer će se sad izvući zato što sam ja pokazao nešto. To znači, zaboravio u tužilac i zaboravio da nešto uradio. Ali da sam ga upozorio na suđenju, on bi to ispravio i odegao. Ubio je 5 ljudi. I evo šta znači politika kad se meša u pravosuđe. Kad je pao Milošević, ušao jedan prelazni režim gde su bili po trojica ministara, po trojica do razne. I dođe do štrajka u Kapedomu Zabela i Nišu zbog loše hrane. I onda ovi da smire odavde, kažu da svima oproštaju trećinu koji su prvi put ubili, prvi put uradili krivično delo. Pa pošto ovo je moj, prvi put ubio 5 ljudi, nije više puta to radio, onda je on umesto da izdrži 20 godina, izdržao 12 i došao kući. E sad, srećom, nije ispunjena želja i sudije Cvetkovića koji umro sa tom i školski drugista, da me ubije. A to je rekao i moje žene Cvetkovića. Tamo, daj Bože da to mu ubije. On je to napravio. Ali ja mislim da je to bio lud čovjek. Znate, imate tu teoriju o ponašanju. Kad se desi nešto drastično, onda se to ponovi više puta. Ovo je jedno ubistvo u Jagodini, on je ubio 4 direktora i pokušao da ubije 5. I odjednom, kako je to objavljeno u novinama, na teritoriji SFRJ se desilo još 5-6 takvih istih slučajeva. I onda su smatrali da ga treba streljati kao primer. A onda je upotrebljen jedan, opet ću biti malo bezobrazan, prilikom oralnog seksa jedna dama je ovome odgrizla. To je objavljeno u novinama. 11 puta se pojavilo u toku sledećih 5 dana. To isto. I da treba da se to zaustavi. I ovaj je trebao ovako polu lud da bude streljan, a ja mislim da je bio lud. I zato je bila rasprava između nas. I sad mislim da nisam pogrešio. Ali ovo, dati mu pomilovanje, jer je prvi put ubio 5 ljudi, to je strašno.
radoznalost je jako važna. I morate, kažem vam, da imate svuda, ko pauk, mrežu. I morate znati i policajce, i ovo i ono. Poznavati i morate. Morate biti u toku s politikom, ali se ne baviti politikom. Dogod ste u sudnici, bežite od politike kod đavo od krsta. Možda će vas unaprediti, ali će vas i najuriti. Radite svoj posao i čekajte, vreme će pokazati. Ja sam u duši socijalista, ali sam prestao da radim 2014. Sam u Hagu izašao iz sudnice i rekao, ja više neću doći u sud. Nemam decu, sina, kao što ima Žarko, kome da ostavim. Da si imao sina, verovatno bi ostao još. Valje da mu drobim ko moj otac meni, ako niste drugo. Ali bi verovatno ostao. Ovako sam rekao, ne treba mi, dovoljno sam nasledio i zaradio. Mi smo cinceri, znam, kod nas se ostavi. Obično u žutu. U svakom slučaju, u suđenju, su napravljene uvek neki zapleti. Ja sam odabrao ovde jedan broj suđenja od mnogo kojih je bilo. Pokazao sam, recimo, morate biti spremni na sve. Mnogo puta su podmetali dokaze. Mnogo puta. Glupi policajci, naročito neobrazovani, ili im treba za nešto političko, pa onda gurne nešto. Ja sam gledao suđenje, našli ekspres politiku od pre 5 godina i skidaju otiske. I baš otisak ovog tipa. Pa rekao, sad se radili 5 godina, sad skidaju. Ma mislim, ali da prođe. Imate dosta odluka kasacionog suda koji ranije ne bi prošlo. U kojima se dozvoljava i ono što nije dozvoljeno bilo da se upotrebi. Znate, dokazi su formalno, forma za pribavljanje dokaza je vrlo važna. Ljudi misle da je važno da ti težiš neku istinu. Istinu zna Bog. Zapad je u pravu koji kaže da presuda treba da liči na istinu. A istinu samo Bog zna. Ja verujem u Boga, pa onda verujem da je tako. A ako ne veruješ u Boga, onda ne zna niko. Šta je istina? I često put se išlo ka tome da se podmetnu dokazi. Ili da bi se išao u susret želje nekih novinara ili nešto slično, onda su prihvatani navodno dokazi koji su pribavljani putem nezakonite. 2002. i 2003. ne sećam se sad kad je bilo tačno, po nalogu Zorana Đinđića, tadašnji ministar unutrašnjih poslova Mihajlović i šef BIA Petrović su prisluškivali 69 lica, 68. sam bio ja, a 69. je novinar Blica koji je mrzeo više Miloševića nego Hitler. Kako je on došao na tu listu, ja ne znam. Ja znam zašto sam na toj listi, bio sam ga branio. Njega, Šajinovića i Gomila. Ne znam ni koliko ih je bilo. 30-ak, recimo. Ali je to urađeno bez naloga suda. I to, podneo sam ja krivičnu prijavu, umeđu vremenu je Koštunica, njegov čovek zamenio Mihajlovića i onda su mi dali. Ja sam podneo krivičnu prijavu i šta se je desilo? Pošto je tužilac bila iz te priče, onda dok ona nije umrla 10 godina, se nije procesuirao i posle toga 3 meseca pred zastarom su me pozvali. Pred zastarom godine. I repitali me šta vi radite. Šta vi kažete? Kažem, rekao da ste me zvali uopšte. Pa za 3 meseca ovo zastareva. Pa evo, pa znate, pa nismo mogli, pa ovo. I jedno gledaju levo, desno, znate, gledaju oče. I onda su me pitali da li se pridružujem krivičnom gonjenju Mihajlovića i Petrovića. Ja sam rekao da se Toma Fila sa poslugom ne obračunao. A ovaj glavni nije više živ. Što se mene tiče, ne zanima. Od onda ova dvojica ne govore sa mnom. Uvredili su se, što sam rekao, su posluga. To inače i sad mislim. Jesu po naređenju uradili nešto što ne treba. Taj dokument postoji, njegovo pismeno naređenje. Ali zaklara se zemlja raju, znate da se tajne ne sakriju.
pre ili posle, sve se vidi. Sve se pojavi. Ja se nadam da iza mene nije ostao smrdljiv trag, da li sam krao porez, naravno da jesam. Da se odmah razumem. Svi mi, niko nismo sa oduševljenjem trčali. To jesam. Ali ima način, znate, kako nećete reći istinu pred sudom. Prećutite. Nemojte lagati, nema potrebe. Ali on ovako, da ja to objasnim kako to izgleda. Kad sam otišao u Hag, 96. godine, kao prvi advokat, i vratio sam se, jer sam rekao da ću ja da im ugasim svetlo u sudu. E sad, Jovicu i Frenke brane dvojice iz moje kancelarije. Pa ću reći da održim. To je poslednje suđenje. E, što se tiče ovoga ovde, ja nikad nisam slagao u sudu, verujte. Čuo, to jesam. Pravio se blesav, to jesam. Ali slagao nisam. A u Hagu, osim svoje generalije, ne znam da li sam istinu rekao. Eto, to vam je najbolje da vam pokažem kako to izgleda. Jer taj sud, prema kome sam osjećao presir, a evo i Žarko je branio isto u jednom procesu, sa mnom. Samo njegov je dobro prošao, moj nije. I ovaj... Imao dobro advokata, tako. Tačno tako. I ovaj, ovi kako su ulazili svedoci, oni su govorili protiv moga. Tako da u korist njegova, ali dobro, nije važno. Ne zovu magarca na svadbu da igra. Da. Kad me je sudija, kad sam sud branio Šajinović, i sad sudija me je pozvao, dopalo mi se kako sam branio, vajde, šta znam, i kaže meni, gospodine Vil, pa što ste baš ovoga našli da branite? Pa rekao da vam kažem, sudija, nisu mene zvali da branim Miloševića što sam ja teo da ga branim. Ja sam bio pristalica u Koštunici, mislim, da bude jasno. Iako sam bio socijalista. Ali mene zovu i šalju zbog toga, da držim redom. I Šajinović je bio najteži tamo. I zato su i tražili da ja branim njega. Bilo je drugo za Milutinovića koji se dogovorio. I samo je bilo bitno da mu ništa ne stavimo na teren, pa smo čistili oko njega. Tako da, eto, za Hag bi trebalo da me grize savest da su to ljudi, ali nisu. Znate, nisu ljudi, oni su sami tvrdili kako njihovi kriterijumi su niži od običnog nacionalnog pravosuđa. Ja mislim, kad je Međunarodni sud, da bi trebalo da bude viši, ali oni su govorili i odluke su za ništa. Onda su se bavili prevarom. Naprimer, ja ću vam reći mnogo toga, ali evo jedno. Svakom optuženom koji je došao tamo, davali su šansu da govori, da sarađuje s tužiocem, tako bi je lakše izašao iz pritvora jedno vreme. Je tako bilo. I garantovali su da sve ono što izgovori može biti korišćeno samo protiv njega, ne protiv drugih. Tako je to išlo. Kad je bilo suđenje kosovskoj grupi, tužilac je shvatio da nema dokaza. Jednostavno nemaju dokaza. Onda su doneli odluku da to više ne važi. I da sada sve ove koje su saslušali može da se koristi to što su oni govorili protiv drugih. Srećom bio jedan tužilac, Tomas Henes, kome ja mogu da kažem da mu skidam kapu, koji je ustao i rekao, gospodine sudija, vi to uradite ako hoćete. Ja sam se dogovorio sa odbranom, pa da pod uslovima kako smo krenuli, tako ćemo i završiti. I onda je u završnoj reči rekao da on nema dokaze, on je rekao jednu interesantnu stvar. Pa, znate, uvek nešto novo čujete. On je ustao i rekao, molim vas, sudskom veću, da ništa od ovoga što sam ja predložio, od svedoka i ostalo, ne poverujete. Jer oni ne govore istinu kao ni ovi Tome Filet, svedoci. Svi lažu, kaže. Ja gledam zirno, sam od njega zim. Kaže, ali, imate izveštaje američke ambasade i engleske, od ranije prema tome da sudite. I sad u presudi piše. Eto, ako je to presuda. Utvrđuje se da nema dokaza. Optužen period je za vreme bombardovanja, tih 80 dana, toliko bilo, 78 koliko.
I to je 99. vreme bombardovanja. Tad je optužen. Pre toga nije. E, on kaže ovako. Mi nismo našli dokaz protiv Šajinovića, da je čak i bio tamo. I nema dokaza. Tačka. I zapete. I kaže, ali mora da je bilo tako. Tačka, novi red. Pošto smo utvrdili da je bilo tako. 20 godina. I kako ja da poštujem tako nešto? Kako da pogledam? Ali oni baš i briga. 30.000 evra mesečno, argumenat im je. Što bi oni brzo jurili? Pa evo sad sude ovome Jovici, Sanišiću i Frenkiju posle ukinute presude. A presuda je ukinuta jer je Goran Hadžić umro. Da je Goran, koji isto bio moj klip, da je Goran i prijatelj, da je Goran živo još 3 meseca, ta presuda je bila potvrđena. Oni imaju zadatak da pokriju teritoriju i da za svaki segment nekog osuda. Sad, pošto je Goran umro, taj segment, to je Vukovar i ceo taj deo, je ostao prazan. I sad ajde da vidimo da li mogu Jovicu Stanišića i Frenka Simatovića bar nešto da očepe tamo, pa da se pokrije. Kao što je, zašto je Šešelj dobio kasno? Zato da bi bilo da je nešto Srbija uradila u okviru Srbije. To je samo taj segment. Pa to što je Šešelj radio po Bosni i Hercegovini, to je strava, ako je to krivično delo. Ali im nije bio potreban za Bosnu. Izvinite, godine su. I 2% nazad. I onda je trebalo samo da uhvatimo Hrtkovce, da bi bilo da je Srbija nešto uradila. Jer su utvrdili da su Hrvati izvršili napad na Bosnu i Hercegovinu. Da bi se to zatvorilo, kako se zamisli. Zato za taj sud ne postoji ništa groznije od onoga što bi mogao da smislim, ali mi nedostaje rečnik, znate. Šteta što nisam ko Matija Bečković, on ume da izmisli reči, znate. E, ja ne umem. Ja kažem da je to užas od suda. Znate, kad su Nirnberški procesi bili, oni su uzeli samo jedno zločin protiv mira. Samo suđenje sam ja pratio, gledao sam ga, kad sam učio, rekao sam. Pa tamo američki tužilac, samo što nije tukao advokat. Ni dokazi nikakvi nije da govori, on pokaže nešto. Ova je ovako, ova je onaka. To nije veze imalo sa nekim pravosuđem. Jeste to što mi ne volimo ni Geringa, ni ove ostale. To je u redu. Što su zlikovci i tako dalje. Ali ti to moraš kroz proceduru da uradiš. Forma je mnogo važna. Veoma, veoma važna. Jer ako prekršiš formu, onda će svašta, svaki ugovor, dogovor, svaka fotografija. Znate, nisam se nervirao što su mene prisluškivali, pratili i slikali. Nego sam se iznervirao, jer znao sam zašto. Ne to što taj ja toliko mislim. Nego, pošto su bili ovi iz SPS-a, normalno da su slušali. Ali je bilo pod 2 naređenje da mi se prisluškuje. Inače se zvalo, operacija se zvalo Fiki. Pošto se zovem Fila, a i Toma, ne može da se skraćuje, znači. I onda sam postao Fiki. Fiki M, to je Fiki mobilni, i Fiki P, to je, nije P od polnog organa, nego privatno. Da. A tako sam se osjećao inače. I onda je bila priča i onda privatno. I onda mi je, kad je došlo Koštunici i ovi ljudi, Bulatović, on mi je pokazao. Jesu fotografije. Mene sa nekim devojkama, raznoraznim ženama i tako. Pa nisam ja, kako se zvaše, ko je ovaj najveći švaler na svetu. Toliko ni dožuvan ne bi postao. To su i klijentkinje, i prijateljice i tako dalje. Ali nikad se ne zna, to se pravi dosije. I sad sutra, ne, možda, zamislite da je neki muž ljubomor. Ima takvih, znači. I onda te ubije, brete, čovjeka ni krivo ni dušno. Nisam baš siguran da bi uvek bio nevin, ali negdje sam i bio. Eto.